Treba da voliš svaku disciplinu. Da nije tako, trening bi bio zamor, ne uživanje. Tome je Mihajla Dudaša, najboljeg višebojca koga smo imali, naučilo iskustvo i dve decenije u atletici. Nekoliko dana uoči evropskog prvenstva u areni, Mihajl je već postavio lični rekord u skoku s motkom sa 4.82 i trčao 60 metara s preponama za 8.11. S obzirom da imam 7 disciplina, ili 10, ako treniram za napolje, ja moram svaku disciplinu minimum jednom da pređem nedelju. Ako ne i dva puta, zavisi od toga koliko mi treba da radim, koliko sam tehnički dobar ili loš u njoj. Trenira se i ujutru i popodne, ili se trenira jedan trening od 5-6 sati. Prolaze se razne discipline, iz dana u dan. Nije lako, naporno je, ali nešto što je za utehu stvarno interesantno. Mislim, monotonija je nešto što ja ne volim, nikako, a desetoboj je baš suprotno tako. Naučio sam kroz desetoboj nešto najbitnije, to je da treba ostati prizeman, treba ostati posvećen, požrtvovan, i da će uglavnom u takvim uslovima rezultat doći. Neki tajanstveni pritajeni rad kroz neku svoju maglu do nečeg što će svi videti je u stvari ono nešto što sam ja kroz atletiku, kroz da se toboj naučio. Prošle godine je Dudašu donala bronzu na otvorenom prvenstvu Evrope u Amsterdamu, proglašen je za najboljeg atletičara Srbije. Pre 4 godine i na dvoranskom prvenstvu Starog kontinenta imao je bronzano odličije. Ne ljuti ga kada kažu da je kralj bronzanih medalja. Svaka medalja je ogroman uspeh, svako finale je ogroman uspeh, svako učešće na tako velikom takmičenju je enorman uspeh. Mislim, ljudi bi stvarno trebali da malo shvate koliko je velika stvar otići na evropsko prvenstvo, svetsko prvenstvo, olimpijske igre. Ja to nekako pokušavam uvek, dajem primer frizera. Odem da se šišam i meni frizer kao, je kako je bilo, jesi, gde si bio? Ja rekao, na evropskom takmičenju. Koji si bio? Pa ne znam, bio sam treći, četvrti. A što nisi bio prvi? Život mladog Novosađanina je uglavnom na putu. Samo prošle godine bio je 252 dana van rodnog grada. Pripremao se u Južnoafričkoj republici. Bio je smešten kod prijatelja desetobojca, s kojim je i trenirao. Sada će desetak dana biti u Beogradu. Ali u nedelju, na ručak, će ipak kod mame u Novi Sad. Marija ima jako lepu kuhinju. I ona kad spremi nedelju, je uglavnom naš neki ručak koji ima neki supa, kuvano meso i onda još nešto ona tu doda. Napravi čak i neki desert. Ali razlog zašto se ja u nedelju zaista vraćam jeste da se vratim u taj svoj mir, neki spokoj s porodicom, da osetim malo mirnoću jer od ponedeljka kreće oluja. Godine pa i decenije su potrebne za pobedu u nekoliko sekundi trke ili za neki dobar skok. Zato prave pobednike i boli nepravda, što neki do dobrih rezultata dolaze nedozvoljenim sredstvima. Mnoge doping afere potresaju svetsku atletiku. U ostalom, u Beogradu neće biti reprezentacije Rusije, mada će oni koji dobiju dozvolu Evropske atletske federacije moći da učestvuju kao pojedinci. Antidoping kontrolori znaju šta je njihov posao. Veliku pomoć imaće u volonterima. Imamo pretpostavku da ćemo testirati preko 30 sportista na dan. S obzirom da je to vrlo zahtevno i da svaki od tih sportista mora da ima jednu osobu koja ga prati od momenta kad završi takmičenje do momenta kada dođe u doping stanicu i posle toga, to praktično znači da vi treba da imate na raspolaganju 30 kolega, tako, koji trebaju da prate sportistu. I s obzirom da je to jedna lepa, da kažem, funkcija koja ovoga puta nije prepuštena samo iskusnim doping kontrolorima, mi smo odlučili nešto što se radi na velikim takmičenjima, to je da obučimo mlade buduće lekare i drugu praktičnu volontere da nam pomognu u tome. Još uvijek se ne zna da li će biti testirani atletičari koji ne osvoje medalje. Uzorci se na analizu šalju u Beč. Verovatno nećemo testirati sve medalje, nego samo random jednom od prva tri ili ćemo obavezno zlato, a birat ćemo srebro i bronzu. Zavisi kako to bude odlučio taj delegat. Ali znači suština je da će rezultat doći nakon recimo najbrže 7 dana, realno je očekivati za 10 dana i tada ćemo svi znati taj rezultat. I još nešto što će posebno biti zanimljivo našim ljubiteljima sporta. E, tu je interesantno za vas, znači doći će Elena Gorodilova, doktorka koja je u stvari bila u slučaju Svetroickog glavni doktor i koja je prouzrokovala ceo slučaj. Tako da mislim da će biti interesantno da možda i nju intervjuješ. Jedno je sigurno, svi pobednici i osvajači medalja bit će na pobedničkom postolju u Beogradu. Jer rezultati iz akreditovane laboratorije u Beču stići će tek 10 do 15 dana posle evropskog prvenstva.